Dugo očekivani gost u Zlatiborskom podcastu, koga ste baš vi tražili, konačno je stigao, potpuno drugačiji od svih dosadašnjih gostiju. Najkraće rečeno, Rađen Buljugić. Nema potrebe da vas pozivamo da zapratite naš YouTube kanal. Posle ovog podcasta ćete ga zapratiti sigurno. Zahvaljujemo se svima koji su to do sada uradili. Zahvaljujemo se sponzoru Zlatiborskog podcasta, Tehničkom centru Meridian. Pičica. E, Rađene, počelo je snimanje, zvanično sad. Dobro, ja vama došao i neke sa srećom. Hvala ti, bolje te naše mi, dobro nam ti došao ovdje kod nas. Hvala ti što si pristao da govoriš u Zlatiborskom podcastu. Mnogo ljudi je tražilo tebe da ovdje vidi i čuje, a šta ako, misliš, što baš tebe traže ako toliko? Ako hvala Bogu i mene i tebe, da bi ne u sreći, zdravlju, veselju i... Tako je. Šta poradimo ja i ti? Što li si ti toliko tražen, šta misliš? Pa ne znam, ali vjerovatno da sam malo zanimljiv i možda i neko voli, neko ne voli, ali kako bude da bude. Šta ima novo, o čem se baviš sad? Pa malo građevine, malo ko šume i tamo, vamo ko poljoprivrede i svega pomalo. Sad, pred snijeg će, a? Pred snijeg mogu samo da počećim i da spremim za zimu, da se popije i pojde i to ti je. Jesi završio sa klanjem, kad ćeš to? Nisam još, ali sad ću, ovih dana. Po Aranđelovdanu ili? Po Aranđelovdanu. Slavim Aranđelovdan i po Aranđelovdanu. Eto, i ja isto slavim Aranđelovdan. Moram da kažem, odmah da najavim, pored Davida i Saše Koceta, ovdje sada imamo jedno pojačanje u studiju tvog komšiju iz sela, Đorđa Žilovića, on će nam ovdje pomoći za neke stvari i neke dogodovštine koje on možda bolje zna o tebi, a i osim što ste komšije, vi ste i sarađivali zajedno sa Davidom na ovom jednom filmu, kad si se ti onako i pojavio pred kamerama, gdje su te možda ljudi malo više i upoznali koji te do sad nisu znali, ako takvih nije bilo, tako da ćemo i o tome malo govoriti. I reci mi, kako ti je to iskustvo bilo sa tim snimanjem, s obzirom da sad nisi prvi put pred kamerama? Lepo, ali Boga mi teško. Što? Jer, pa nije, baš treba progovoriti nešto ono, pa kako je tek bilo prvi put pred kamerama? Meni je svaki put, onako, nije lako. Pa nije lako, pa i meni je lako. Ti sad ne znaš kako da se postaviš u ono, ali lepo je to sve. Jesi. Kakve su bile reakcije ljudi koji su te vidjeli na filmu tad? Pa dobro, sve je lepota. Znači, ali malo je sad, drugo je kad ja i ti sad u četiri oka pričamo, a drugo je kad, što ste rekli vi pred kamerama, ali svejedno je to. Jel ti možda žao što te neko ranije nekad, kad si bio mlađi, nije vidio pa da si možda radio nekim većim filmovima? Pa mogo sam ja to uraditi davno, ali kako, kad ja pošum i stalno po građevini, po traktorom, ono, da, ali što nije to nikakvi problem. Toliki narod radi, svi rade, ko da je to neki problem. Reci mi ovako, sad, ko tebe ne zna, kako bi ti predstavio, ko je Rađen Buljugić? Ukrat onako. Pa ja, ko je Rađen Čujko, Rađen Buljugić, pa ja. Jedan jedini. A reci mi ovo. Ti si Čekaj, Miki, ko smije da ne zna? Da. Reci mi ovo, hoćeš da počnemo neku tvoju životnu priču iz detinjstva, ako se sjećaš toga. Čega se sjećaš iz odrastanja? Pa šećam se, šta se neća, nisam lud. Čeralo me za ovcama. Siraj, kajmakaj. Ako je zetinjstva. Znači, ovako. Ja kad sam bio mali, čeralo me za ovcama, drugim nije bio zanat. Znači,
majka vesela, otac jadan, umro mi je. I sad ovaj, samo izjutra za ovcama, ja i sestra, i slugu neko imali, i ovaj... I zavije. A dvoje je bilo, a? Imao si sestru samo jednu, a? Imam je, i sad nije imao sam, to, nije ona umrla. Ja to rekao, da. Nemo mi nasjecati izvijesti. Izvini, nisam ni mislio, jasno. A ne, ne, ne. I ovaj zavijet istra ljepa i sira i kajmaka i za ovcama. E to je debile ti su moje. Koji većini djece je tad? Šta kare? Pa koji većini djece je tad u tom pa vremenu? Ja. Pa ja. Šta štiti se, ne pitaš ništa. Znači puštite za ovcama i oče vratiš i to ti je to. A oni radili vama, kućili pravilo to građevine koje šta ljepije. Jesi se mučio? Kako nisam, kako ustaneš bos, odeš za ovcama i oče vratiš, niti ko zna da li ćeš dočerati, da li nećeš, da li tako to bilo. I u školu, dobro poslije kad pošli u školu. Ni u školi ništa nije imalo se pojde, ako da ti ne znaš šta džabe za mene pitaš, nego ti šta ti pošlje u torbi, to i pojdeš i vratiš se kući i to što brže da se vratiš, da kod kuće i opet nešto radiš, jebije. A jesi volio školu, ili ti bar u školi bilo lakše? Nisam volio školu. Što? Si ti volio? Pa ja, Boga mi jesam. Pa zato si ti školovan, gnada ja. Zato ja sam neškolovan. Pa ko će voljeti, aman ti, Bog? Ideš džabe, tučeš, mlatiš. Znaš, što bi je volio? Pa što znam, meni bilo pa zanimljivo. Pa šta mi je vajde od nje? Ono što sam u školi učio, ništa to ne važi. Ni meni, ni mojoj djeci. Nema toga ništa. Ja bi ukinuo školu. Pa dobro, ne bi ukinuo valja djeci zbog drugih nekih stvari. Ona što je konoba, što je ovo, što ono šta ukinuo. Nego ovo što sam ja učio, od toga nema ništa, sve sam ko... Jesi ti učio u školi u tvoju struku? Jesam. E pa dobar. Jesi ti? Jesam. I ti, jesi ti? Ja ne znam ni što sam išao. David, neko i ti. Jesi ti? Pa ja sam išao, ali ja sam pogodio školu. Pa dobar, a ja nisam. A reci mi ovo, gdje si učio za varioca? Gdje si to polago? Kako je to išlo? U Francuskoj. A kako si otišao u Francusku? Nisam otišao u Francuskoj, sve ti pošteno pričam. Čovjek je došao, bio u legiji stranaca u Francuskoj, Sreten Buljugić, i tamo bio varioc. I došao, a tada meni za 18 rođendan kupila tetka aparat za varenje. Pa nemo se smijati, ja pričam. Pa ne, malo mi je smiješno, ono. Da, šta djeca dobijaju? Šta djeca sad dobijaju, a ti dobio aparat za varen. To je za 18 rođendan. Svaka čast, to je želim. Jesi bio sređan kad si dobio taj aparat? Kako si osjećao kad si dobio taj poklon? Jesi... Nikako. Pa eto, vidiš. I on uzao mene srete da ruku moju drži da ja varim, samo da bi se skloni. Da uči mene da varim, samo mi je skloni. I nauči mene, na, kaj je uvar, provar, međuvar, ma koji samo se skloni čovječa, man, kao se Bog. Na, i ja ostra, moram polako, kako u mene, no, provar, to ti je jebjam linijski var, da provari koliko je debela elektroda, toliko razmišljaš, ma dobro, teško te spričati. Ja sam to naučio tada i meni milo. Samo da on bi da se skloni, pa ća sam posle. Nisi trpeo autoritete? Nisam, nego samo da se čovjek skloni, jer mene je ovaj... Joj... Teško je to. Pričaj ti slobodno. Ne? Ma nije, zbog pričanja. Nego kad čovjek nešto te uči, a ti ne možeš da shvatiš za minut. Si. Ja ne strepio si. Treba, ja. Nije treba ti bre čovječ, aman ti Bog, makar što si ide u školu godinu dana, a ti još za sekund ne naučiš. Ajde, ne možeš zabavati. Sve sam to naučio. E posle,
Šta tebe interesuje? Interesuje me to sve, kako si počeo da variš i naučio si da variš. E, dobro. I kako, znači imaš 18 godina tad. Dobro. Kapiju mogu slikat danas. Rušno savijem, napišem, rađen 88, a tada sam počeo varti. Posle toga... Izvini, rađene, to je bio diplomski. To je bio diplomski. Posle ti odem u Braniško polje, u Bor. Isto nagnalo me na abriktere, bogove, silu, tamo, vamo, dobro, tu je ono bilo Bor, novi dom, propade i ono. I čekaj, tamo ste primili, tako koliko si radio? Gon dana nisam propalo postao. I posle odnem u Klanjcu, Čajtinsku, za Rusiju išla Čajna, onda je bilo sila u pičku, mate. Na. I tu godinu rade u sušarama, posle odem u Rudnik, Magnezit, tu sam ostao više, 12 godina. I onda je soženim onaku djevojčicu. Jeti. Svaka ta firma koju si ti radio... Propala. Ja. Pošto si bio ti unutra, što su te firme tako propale, a bile su giganti? Pa pošteno da ti kažem. I mene je žao što su propale, ali to su jake bile firme. Čajtinska Klanjca bila sila. Imala u staroj Jugoslavi bila najjača. E, gledaj. Bor, dolje Braničko polju, bila najjača. Tu su bilo 5 autobusa svako jutro. Ti ne znaš. Joj, to ćevo jaha, to sile, to čuda, to ti ne znaš, ti kućeš. I to propalo. Pa ti, hodnera, plastika Čajtinska ovde, to sve bili giganti. I šta, upropastio ja. Ne ti, nego ti si vidio šta se dešava, pa rekao šta je, šta je bio problem. Ja. Politika. Ko da ti ne znaš, pitaš mene. Pa dobro da nam malo dočaraš. Pa dobro, ja ću dočaram. Znači, to je bilo onda, ne moš ti, pa za Rusiju da ti rane i bogova šlepera, svaki dan dva šlepera. Čajne, ko ba se iz Čajtine, šta ti je Čajtina, nula. A dje, kolika je Rusija? I propalo. E, ovako sad. Propao meni traktor. Obradim Kobra, ja pošli u Tripkovu, da tovarimo drva. I ozgo ja bez kočnica ostane neka mala milicija ustalja. A 5-8 traktor i samoutovarna i ne mogu ja stanem. Aj, ljudi Bože, ja urne mi ne ustane ovako. A ja skinuo kabinu i blatobrane, samo ostalo vamo ko formula. I on se drži zame, oće njega donese vjetar. Šumak. A milicija, ako ono gdje Petro izgleda, ustalja mene, stanima. Sačin stani, ne moću da ti nije. On steje oko mene, vam. Ajte, reko, dolje kod Loja, to ti je ta bila priča. Nema kočica. I nemam ja ništa, ja nemam. I sad gledajem. Autobus izvrne ide... I oće ja sad rekao, prislame za autobus, uvar rekao da udanim sad vam autobus, da malo suliše mene da priustavi, on ide 60, ja 60, taman to da prislame za njega. Čuk, ja vidim na autobus, a dvospratni, oni mašu u mene, ja prečem autobus, nije bilo. Ovaj drži za me ovako, donese vjetar. Dolje sunce, cijebe, milicija, rotacije za mnom. Ja vidim sudinu moju bolinu, šta će ja sad?
Džena, onaj Zoran i neka na plava policajka. Ajte vam nešto popijemo i da se dogovorimo. Ajde. Sad ona Zoran Džena je on razumljiv. Kaj, naš je to slučaj za onu malu miliciju. Ajmo. Tamo u kavanu, ko dajde meni pivo, bradinu kobri pivo, Zoran Džena imam pivo, ko štaš ti mlada, ona djevojka, kad se zgranu na me, sunce ti jebe, kare, kaka djevojka, ja sam, kaka mlada ja, kaj ja sam djevojka, sad pišem prijavu, pa man ti Bog, ja djedba s ulicu ovo, oj da piše, ne moja, daj ko dvije te fante ti, kare, tamo kad je sad korupciju, čašćavaš, ma ne daj joj ništa, idu pričku. Ja jedva ostao živ, mora sad našla neki zakon po njerom, ja stoo, idem ozgo na ler, pričam autobus, Bog, ti je popučku s traktorom. I ona kare, no, neću ništa, idu pričku. Dobro, sve prošlo toko sad. Ali moglo neka, naš. A čekajte, to prvi put, mislim, je te tad prvi put ustavljala milicija ili pa sto prvi? Prvi put? A što si vozio bez kočnica, šta je bilo? Pa otkazale, što pa sam otkazale. Vozio, nisam vozio što sam morao. A koje si godine ovaj položio, ovaj, od koje godine dozvoli imaš? 90. Eto ga, to ćemo tu. E, Rađo. I znači, policija kod Loja, to si nekako rešio, a? Pa rešio, šta će onda je moglo tako, sad ne može. A kad te prvi put ustala milicija, sjećaš? Kad sam pretruo papa puno blokova, na 1. maj. Jesi bio kriv? Pa kako, neću biti kriv kad pretruo kamion. Pa dobro, rekao, možda isto neki kvar ili nešto. Kaki kvar, nije kvar, nego pjan. Ja sam kvar. Ja i pokojnjak, koji kad znao, Petronijević je Dušan na Četinu, gore držao stovarište. Bua. Bua. Što više bua. Jes, tako u nadima. Jes. Ja natvorim kamion blokova, betonski, na Fapa 13-cu. I ovaj, i sad dolje samo jedno, ono ima, ono, šakca malko na poklopac, kako ulaziš, ba na magistralu. I ja da savijem, a onda je bilo ono uranak, i ja onda da savijem, da ukrenem prema Zlatiboru, jer ono na ono šakcu malo najđe, nema to 2 cm. I ja gledalo, ono se preturi, sve oni blokaju po putu, da Bog sačuvaju. Jezus, onda je ti bilo samo uk. Gdje ti je dozvola, neko nemam. Ja rekao, sa čim voziš, rekao ja samo uk. Ko ne harmonikaš samo uk, onaj zidar samo uk, svi samo uci, rekao ja samo uk. E, to je bilo tada. Jebija. Ja. A koliko si vozio tako samo uk? Pa cijela vijeka. Čekog si vozio samog, stalno. Ti u stvari imaš B, jel tako, a nemaš i dalje nemaš? I, imam ja i C i B, nego malo pa pozabrano, znaš. Da, to. Pa ja, imam ja, će nam ja samo ukisat. A kako si se snalazio još kad te milicija ustavlja, šta si im govorio, šta si im radio? Dobri su to ljudi, omalo ljudi, nego ovaj, sad da ti kajem pošteno, ako pošteno ti sad, ko sa tobom, dogovoriš se, sve može, ako ne može, ne može nikako. Šta sam ja sad, na primjer, kriv, kad ništa nisam uradio? Sad ja bio ovdje kod tebe u redakciji, omalo ljudi, ko što si ti, Žilović i sve ovi ljudi, Kolaković. I sad šta sam ja napravio,
ako ništa nisam nikoga povredio. I kako se znalazim, kako i ti, eto kako. Sad će. Možeš i ti ispričaš priču kada je policija došla u selo po nekoj prijavi da se negdje neka drva, nemam pojma, seku tuđa i ti drva neka svoja ili već čija u cisternu od osoke i pored njih proteraš oni... A mogu, kako ne mogu, eto. To nikad niko nije radio u Jugoslavi staroj, kamo ne u Srbiji. Naručio Zenu gore onaj... Da li on živ? Ne znam. Pa je smrlesko sam onda. Pa ja mislim da jeste. Trebalo bi da jeste. I naručio drva, grabova, e sad ja sa farme vuk osoku, a ozdo prazan. Guša, ona bila cisterna, tri kubika vatala. Što bi se ja sad vraćao prazan, ajde da u cisternu od 3 metra ko šprajcevi. Znači, sječeš, a metar je prečnika. I složiš kod tuce i u cisternu. Samo jedan šav, vam 32 ključ. A prijavljen ja da ću proći tu da jeb ja kradem. Dojava, dojava. Dojava. Konkurencija. Znam ja i ko je to sve. Dojava. Ali nemoj reći. Ma neću reći. Milicija gore na rodinama čeka, ja prolazim s traktorom sa cisternom. Srećan put. Koji put, sam mislim, jedu pičku madu. Prošao jednom, prošao drugi, treći put. A udan, kad su čuli... Čekaj, izvim što je prekinan, ti si svaki put teru osoku i novu turu drva. Ja. Više puta. Tako sam mogao praviti drugu, mogao što hoćeš. Opet druga, ne? Pa ja šta on zna šta je ono me? Pa ja, neći niko zaviri. A čekaj, osjeća se? Ma šta osjeća, on se pomako 5 metara tamo, ja s traktorom, vamo sa cisternom. Nego, na, to su ti jebija nepriučeni, čuti, čuće. Pričam svašta i ja. A je te bilo strah? Pa ovo šta strah? Pa da te ne uvate, da ne znam. Pa neće ram ja drogu, ja će na drva, šta će mi bilo, nekada bi strah, nego moglo je sam da mi zaplijeni traktor i cisternu i drva i sve, i ja od tog pješke posle kući prošak. A čekaj, jeste kad zatvarali zbog čega? Mene? Ja. A šta ti ispričam sad ovo? Ispričaj. Ovo nije nikad nikoga desilo što mene. U oči Aranđelov dana, a to je bila zajbancija, ali ne pušti ti zajbancija. Radiša Slović, što drži Tribora, mene pošlje da kupim šekiru, ja mu dočerov kamion drva i strugom i da isječem. I pošlje me da kupim ko vlasanje šekiru. A moja žena pošla na posao, a ja iz Abancije pred Tribora i uzmem za mene šekirom. Ovo će te neko presuditi, mamu ti jebe. Ono sa starog supa, tamo neke kamere snimile i još neko prijavio. Dođe milicija, mene zatvori. Taj dan. Ja se zabavao ko sad sa vama. Sa ženom svojom? Pa ja. Daviš čuda i propasti. Ja dođem do kuće da zakoljem jagnje i punio čengele i nož, milicija i rotacija. Pa rekao, dobro, ako će da zakolje neku ženu, neće vješati od čengele, rekao, ne plati onama. Ko da je zakoljen, zaklaći i ostaviti ovde. Neće, rekao, vješati je plati onama. Polazi sa nama, dobro. Ništa se ja ne pitam. Rotacije, bogovi,
očaranđala i očeraše mene u zatvor. Istraga. Dolje naka čovječna radi sklekove. Na jednoj ruci sam je on istetoviran. Ja ušao u priročanima, sedim nikud. Što si ti došao? Bez dana, rekao, jebija, rekao, ubio, rekao, oca, majka, ja počeo, ja sada, ne znam šta pričam, me sam lomim kolač, na kadionicu, ja u zatvoru, jebem ti sunca, ne, ubio, uopće, ne mogu se ubijem, kako se ubijem, kule, dobro. Ja, skinuli pertle i sve, ja. Ko je pertle? Ja, nemaš prečane, ja, izvini. Ja, prečani, moš, ja, izvini. Čekaj. I koliko si bio? Čekaj, 28 dana. 28 dana. A je li rađere, a šta je bilo, šta ti taj kaže, taj kriminalac tetoviran, šta kažu? E, Daviš. Daviš šta on kaže. I gledaj ti sad čudna. I ja... U nejednoj ruci radi one sklekove, smoto je tetovirano, sila, u majici, ja došao pričanima. Kare mene, koliko ti moš da uradiš sklekove? Ja ne mogu reko, ja ne mogu nijedan. A čime se ti baviš? Oštije neko ruke. Šta to znači? Šta ti znaš, šta znači? Ja sad kod njemu ovde. Ako pružiš ruku, onda nas reći da stala, povučemo ja i ti. A oni svi navijaju na njega, jer on je njima glavni. A Dragica, nije Dragica, Verica, onoga Dragana Perezića, žena, ona, ja njima vuku tripko i vuku građu, Rastovinu, i ona dolje komandir zatvora. I ona gore pročitala da sam ja u zatvoru. I pomolila se tamo, kaj nemoj da dirate čovjeka, to je naš čovjek. Dobro. E, majko ti je. Ja ljuči od guje, treba slavim aranđer, ja u zatvoru. Uvatim ono, čovjeka, što glavni njima, tetovirano, za ruku, namjerno ga popuštim vamo kontra. Oni svi navijaju na njega. A lebo, desno. Kraj. Ja posle dolje njima glavni jebi. Ti majku, pičku, ne znam kuću od života. Zatvorilo me, ali da mogu da se ubijem, ne mogu se ubijem naopako. Ja bi se volio ubiti, ali kako? Jel ti onda bilo bolje kad si postao glavni dok si bio? Te ovi su i ostali. Jel ti davali cigara i to? Svi vas slušali posto dolje. Mo zabavati. Pa pazi da se nadoveže na tu priču. Opšte je poznato da su ljudi iz Golova, njih ima čak i slogan 90-ih. Mi smo momci iz Golova, jači smo Golova. Ja. To je bio slogan koji se provlačio 90-ih godina i kasnije još kad se izlazilo još petkom u Čajetinu. Koliko si ti doprineo tome? Mnogo, kada je dolazio traktorom u izlazak, pre nego što se ženio, to je on i ekipa cela, može da ih pomene sve. Imalo ih je par stihova iz našeg sela. Pa jes. I oni su radili, ja sad gledam, na primjer, na ovim društvenim mrežama zanimljivosti, naš klinci uđu tamo u Bosni, negdje, uđu s motorkom u kafić, pa nešto, kao snimaju na TikTok i to. Čovjek ulazio pre 30 godina, bio je prvi čovjek koji ušao s motorkom. Jes, tako bilo. Ispričaj, molim te to. E, vidiš ovako, neke dvije konobarice su došle učajno iz Priboja. I udale se ovdje, jedna u Mačkat, jedna tamo u Trnavu. I tada ja i Milija Tarlan i Milija će dovesti ovdje. Zato se on ispriča sam. I gledaj ovako, mi smo ti osnovali petak Čajetinom. Znači, pet dana se radi posle vikend. A te dvije konobarice bile sila od konobarica. I sad omladina voli diziđe. To je sad prekinulo. Ali
to je bilo, jedva se radovali da bine petak u Čajtinu, puna Čajtina omladine i djevojaka momaka koje još da sad nema, ali gledaj, i tada smo mi bili osnovači, ali to je za Bancije bilo, jebija, nije to sad, što mene je to nešto bilo ovako ili nako ili sve jedno mi, nego prodam prikolicu drva, to je sadašnje 300 evra. I te ne možeš da potrošiš. Ali svaki sedmice je bija po 300 evra. Znaš, ne možemo zabavati. To je bilo lepota. Sad, ova djeca teško doći do para, a i loš ovaj život, jer kako zaradi? I kako su nastali taj slogan? Momci iz Golova jači od Volova. Jesu li jači stvarno od Volova? Viješ, sad ti reći. Sad i ginema. Ali ovo ti reći. Branko, Željko, Petronijevićevi, Tarlan, Midićevi, ja, jadan pokojni Dejan, to su bili naš ljudi. Pokojni barem. I pokojni barem, uj. To ti je bilo, pa nama celu noć svira muzika, Stevo da mojavim, svalim sam pomijen u Srgojnu, znači ništa se ne more tim ljudima, Bane, Jadan Petrinjević, bili ljudi bre za 10, a više ti ljudi nema, ali je pija. I kako se desilo kad si s motorkom ušao prvi put u kafić? Je li to opklada ili onako iz zezanja? Pa viš ovako, sad ću reći. Jednom je bilo da stoji na bilijaru, koliko bilijar onaj vamo košta, toliko i motorka. To ti je u Laguni bilo. I sad onaj vamo neće. Ja kažem, znači ako vamo 1000 dinara, ovaj ostal, i drugi 1000. Ja spuštim motorku i neka je. Ne može tako. Pa dobro, nek ne može. E to ti je bilo kad sam bio pivo iz Peričana. Pizzeri. Ja. Čoveče, maš, ti si konobar ovdje, šta si ti pitaš, ičim ti radiš za platu. Naspiju Piroćan ovdje piva, piju svi. To ne može ovako, ne može onako. Cela kavana pije pivo iz Piroćana. A ja motor kod Uriona, bilija rastal, prospa malulja, dobro nek prospa, jebija. Podmazuje. Ja, ali on kaže, znaš ti, pošto je ovo hemijsko čišćenje, ali niko me nije dirao, jebija. Imala je tad jedna dogodoština kad si, to su pričali, da si vozio traktor sa prikolicom, što je vrlo teško, za opkladu, u gajbu piva, valjda, tako su pričali, do Omanice, da nijednom ne povratiš, je li istina? Yes. To samo yes. Pravi najbolji vozač, to ne može svako. Ja, ali da nisam niđe morao da stanem. Pa to, to. Jeste. Jeste, to je bilo u rudniku, ja onda radio. I sad ja viko više imam rikvrca nego vi napred. Na. I sad Mirko Čumić, ali bilo u konak onda još radio i viče, gdje ti na ovom će vratiš? I turlo me Artiju vamo nakvačilo da ne bi ja nogom pritegao, naravno. Rekao, ja umuće nam duži, to rikvrca. I vratim traktor prikolicu, trebao da uzmem kombi, a onda njegovog, tek bio ristovan. Ako ne vratim, da je njemu traktor. Ja sam to vratio od prvke i jebih. I oprostio mu kombija. Oprostio kombija. Jesu to isto. Svaka čast. I to traktor je. I prikolicu. Traktor i prikolicu odjednom, bez jednog stajanja, ja, bez jednog povraćanja. A kako si naučio da voziš tako, dobro? Pa sam ovog. Pa ja dobro sam ovog, ali koliko si... Koji si ti godište? 90. Bitaš mene, kao sam ja 78. godine kupio traktor. 18 godina prije nešto sam kupio, jebote.
otac jedan kupio i ja počeo sam on učiti djeti. Ti 90-o? Ja. 90-o? 90-o, 1990-o, rođen. Što, ti djeluje starije? Mlađe. Pa kad bi se obrio. A čekaj, ne može biti 90-o. Pa rođen je 90-o godišta, što bi te lago, ni s tim milici, ali tako? Što je neko lingač? Je ovo isleživanje, a? Ja mogu da lažem samo na sudu i milici. 90-o godište, šta? Ja bih rekao se mlađi. Pa šta, koji si ti ako je 90-o? Dve godine stariji, 88. 88. i on. Kod se ovdje malo stariji samo. A čekaj, ovo ćeš li ti da ti ja ispričam kako mi je tata pokrao vino? Dela. E, ono je bilo zajebano. Ja, jedan moj drugar, da vučemo plaće, ja volio me onda nekad imao. I u bunar turim flaše vina. Kad dođemo, da ono, naprimo špricer, pio se špricer onaj. I dovedemo puna kola gumaraba, ako znam šta je gumaraba. Ja, ja. Tata moj pokro vino. A mi ostavili doladimo bunaru. Nisam, gdje vino, nisam, dobro, nek nisam. Ja povatam volove i pratim u livadu i strpam ponovo plašće kako je bilo. Traži vino. Da se osvetiš. Traži vino, gdje znaš, a mi jedva čekali, a doćemo iz livade da popijemo ladno. On popio sam. Tata veseli. Joj, koso, to mi majka, daj torbu. Didem ovaj ugolovo, tamo u prodavnicu, kupi na novom. Pa kako da kupeš, kakar nisi pokruo? I ode, a ja povato volo, ja vratim ponovo plaće u... Ko da bi ja vratio, nego je bi ja... Pa tovar je jedno, ja vraćam ponovo. I tata veseli ode u prodavnicu i donese. I to duplo. Bila četiri vlaša i donese ovo za vlaša. Eve vi djeco popijete. Drugo. A ili ode, bale. A kako je bilo kad si mu rekao... Pa za tapiju. Tapijom, ja. Pa to za zezi izbičam. Neće ukorak ono po njegovom, ja po mome, ne vredi, ne moš ništa počini. 30 plasta sjena, ne može se pokrije. E on sad hoće u 3-4 sjena, da ovaj vidi narod da mi imamo više sjena, znam. A meni sve jedno, sunce te jebalo, moramo makar strpati jedno dvoje da postoji. Pa ta ostane, zašto te ostanem? Jak? Samo se završi. A ne mogu ja ništa počinim. Tata, gubim iz kotara odavde, narko na mene tapija, ja njemu više na mene, taj kurac na mene, ne njemu. Kaj, gubim iz kotara na mene tapija. Dobro. A odnud se od Bosne naoblači, e, mene milo. Sad ću da vidim kako me tapija, nemamo celovan. A nas ima 5-6, trpamo. Ode on neku kolomlati, ja tamo avamo, a sad ona pita se, sam to se ne pitao, zagrmlje, oće kiša. A si vamo ima sjena, Boga mi za možda jedno, za još jedno sjena. A vi neće da rade. Rađene šta je? Kažu, će kiša, što le me gledaš, kiša, šta će kiši, a da je ustavim. Pa kada je pokisnećava podina,
Parko, na tebe tapija, znači tapiju pokriji. Ode u pičku matenu, a kuš ti, užasno popije, neko pivo, boli me gleda kuću. I kad ti je prepisao tapiju? Kad umro. Nije se predavao, a? A ja. A čekaj, živjeli ste u jednoj kući, otakvo? Pa imao ja dvije kuće, imao. Kad je umro on? Pa umro ima 13 godina. I onda si postao gazda, jel ti bilo milo? Pa tebe tvoj umro, tebe milo. A nije, nije još, ali... Šta on ne pita? Jel ti milo? Ti milo što si gazda? Ne zbog oca, ne kažem to, nego... Pa dobro, ja volio bi da žive. Pa to, zato te pitam. Čekaj, Miki, da pitam. Života bi volio bi da žive. Kak je da, neke žive. Vi života. Pa normalno, pa to. Rađene, ti si sa žene 96. ili? Ja. Šta misliš, otkud ja to znam? Otkud ja znam? Zato što sam ti ja svirao na svadbi. Jesi li? Jest. U golovu šator bio je 35 metara. 96. godina, ja sam tek počeo da radim. A šta si ti ćerao? Ja sam svirao klavijature. Ajde sad, bilo je tu dosta kombinovan orkestar koji si ti iskombinovao onako po tvojoj meri i želji, ali... Nisam ja, nego drugi. Dobro, dobro. I drugi. Ali je bilo dobro. Bilo dobro, ja pamtim, ja sam tek počeo bio da radim tada. Taj posao je bilo baš dobro. Kaka je bila svadba? Sila. E, a znaš šta je jedna zanimljiva? Palo mi sad na pamet, ali u sekundi. Ja mislim da ja imam videokasetu sa te svadbe. Verovali, ali ozbiljno vam kažem. Zato što sam ja, to tek početci bili, bili smo ja i Bili Jeremić ovde, Četinac. Mislim, on je to organizovao, ali smo dobili taj snimak, ne znam ko je sad ta snimao. On je od nekog doneo videokasetu. Ja mislim da to imam kod mene. Imaš ti snimak svadbe? Ma imam. Ali to je bila legendarna, to dan danas se prepričava. Je li imao brkove? Ja mislim da nije. Nisam. Nije. Nije. E, vidiš, dobro mi je sećanje. A čekaj, ma ne moš ti, gdje ti bio u moj svadbi, ja 96. godine, pa 5. Ja. Oženio. 96. A bio ti na svadbi? Pa svirao čovjek. Ajde, otkri nam kako se upoznao sa ženom, gdje ste se našli? Kod ovaca. Pa gdje se se nađe? Gdje si ti svoju? Pa je ovdje u šumi, to dopravo si. Što, gdje se našao kod ovaca, gdje se nađe? I kako si rešio da se ženiš? Kako si prelomio? Pa kako, kako, ono, trčalo za mnom, ja bježu i stiže me jeti. Ošli oću jeti. Obleže i... Kako? Ne daj Bože nikome. Tvoja supruga je mnogo fina žena i svi je znaju ovdje, radila je u raznim radnjama, ali ima jedna... A šta ti čar kažu u moju ženu? Tvoja žena divna supruga, šta... Dobra žena, poštena, šta hoćeš. Ali kad je radila kod Kineza i kad si očeo da se upoznaš s Kinezima, kako je bilo to? Kad je viko ja jao, šta jao mamu ti, jeme, koga jao? Ono neki jata cunga. Jao Micu, valjda. Pa nije, nego on ima drugi, znaš, izraz vamo. Ja papa vozio 13. i tamo našao na radi kod Kineza. Ja njemu Jesse rekao, prijatelju, ko ja rađen. A on meni kaže, ja ta tunga kunga nešta, otkud za šta je to. A ja mu vam ne kaže. A šta jao, jalo te, majku ti jebe u bilu. Koga jao, mamu ti jebe. Ja se nekako ruku, ono kleknu na... Stegao si mu ruku, jel? Ja. Nema snage, knjez. Čak je snage. Joj, Mica, kaže ova čovjek, kaže, nije tačan, na. Sad ti jao, majko, piješu. A viče, pušti budalu, šta pušti? Kaj je do mene ili do njega?
i majku u pičku, na. I o, ali druga tura, kasnije ona na poslu, a imali neke svadbe i bogove, i sad u konje ključe koriste, na. I sad ovaj, on mene treba i mene na Kinez, na putu, onda dolje između onoga, malo more, joj, mandi, čabe što držaju na roštilji koju sam. I mene sad na Kinez kare, tvoja mita kasni, koliko ti kasni, ako nije ključ? Kaže, 10 minuta. Pa šta ću ti ja šta ti kasni? Rekao da je pametna se klade, rekao da ponese meni nešto od dijela. Majku ti jebe, u pišku došao ti, rekao komandeš ovdje Srbijom. Lud, lud, čovjek, lud je od ovdje nekoj. Pobeže. A mala kineskinja, boš sačuvaj. Si riđo? Pa što nisi? Imao si nezgodu kad si ušao u pogrešan stan. Jedno. Ja. A ti to sve znaš. Pričali ljudi. Udba, stari. Ko da si kod Marića u emisiji. Goli život. A kako ti je bilo življeti učajtini u odnosu na golovo? Ovo da ti pošteno rečem, kad si kod kuće, kod kuće, ali treba poslije stići na drugu stranu. Viš, sad dosta žene meni u golovu. I ona mene sad viče, kućeš ti počajtini, ovako onako, osta tamo sama, a ja vamo, znači najbolje kad je zajedno ili nikako. Najbolje se ne ženiti. Nikako i zdravo. Jesi ti ženjen? Jes. A reci mi ovo, kad si puštio brkove, pošto sad rekao što nisi imao brkove, kad si se oženio? 20 godina. I 25 godina sam puštio. Gde smo već kod brkova, možeš da ispričaš ovaj onom dogodoštinu kad si sreo školsku drugaricu, kad te nije prepoznala. I joj, to je bilo jako oču. Rada Pekovića sa mnom bio jedan drugar na Trzić Rade. Kad znaš ti koji bo? Tam boli gnec koji daj. Kao našarka je školska. Daj, ne sviraj klinu. Kakar crna školska, ono ko djevojka ja propo. Pizduma, sramota će da kakar crna školska. Dobro, da vidim, Jarko, da li je, da li nije, da li nije. Sad će, Jarko, dispita. Ona ide tamo za šank, vraća se tamo, na sam neko bolje. Ode, reko, vamo dijete, ja njoj. Kako dijete na moje godinište, koja dijete. Ka izvolite meni. Reko, da ne znam slučajno, reko, nekog rađena Boljugića. Ne znam, kaže, nešto mi je poznato. Pa reko, sad to bom išao u školu. Odakle, reko, iz golova. Šta ste mi njemu, reko, ja otac, a ja. Pa gdje je on sad, reko, ne znam, reko, neće po Rusiji, reko, neće raditi, skitara. Koji ja bi ga volio vidjeti. Pa reko, on je sad išao u školu. Kaže, jeste ovaj, a nikad ga viđala nisam, a ja, Bog te jema u pečku. A ovaj ode neku tamo napolje plače, osmija. Kaže, puno ga pozdravio, kad mi ješ ikad vidio. A ona ko djevojčica, ja propunam, a mene sramota reći da sam ja, do pičku mateno jeblo to ono, a... Kaj puno ga pozdravih, šta pozdravim ja? Posle čula, kaj sram te bilo, ti nikakvi čovjek, pa sramota me reći, onako glumica ja propo, do pičku matenu. Pa dobro, možda, ona nije imala možda težak život, nije se... Jebi ga. Ja vidim moj život... Da razlika u meni i u njoj velika.
Ona je još kod djevojka, mene sramota. Ja u piročančinama cijela vijeka mučio se ono, da, s motorkom, s traktorom, s volovima, sa drobilicom, s kamionom, nema šta dalje. A ona obdržala se. Da, viš kak isti, ti kod imaš 100 godina. A nisam bio u šumi. Ja, tebi kada je 100 godina. Pa eto, viš. Šta ga sve trlo u životu. E, Rađo, ajde mi ispričaj, molim te, odlazak u vojsku, kako je bio u to vreme, kad si otišao u vojsku? Koja je to godina bila? Armija. Kad viš, sad da ti ispričam, 88. Ja, kad sam otišao u vojsku, nisam pio. I dođem u Sombor i nađem neke Slovence, neke Šiptare. Svak sebi plaća turu pića. A došao neki vojni autobus da čera tamo kasaru između Sombora i Apatina. Niko neće platiti piće. Svak sebi. A kod nas bilo drugačije. Ja naručim za njih 5 i opet plus 5 samo da 12 sati u noć iziđe da dođeš u kasarnu, jebije. Dođem u kasarnu zadnji. I ti sam možda radio. Nisam bio u vojsci. Pa što nisi? Pa nije se išlo tad, otkud ja znam. Nije me niko zvao. Kažem ti, kad 90. godište, ja kad sam, oni su možda posljednja generacija što su išli u vojsku. Ja nisam. Pa ti mlađi od njih. A mlađi 2 godine. Laže. Pa reče ti malo, prekad si pošao u vojsku, nisi pio. Pa nije, ali kad sam propio u majci. Majka pila, ja kad bila trudna. A što si počeo piti ponovo u vojsci? Pa što sam morao. A što ti piješ? Ja ne pijem. Pa kad nema šta. Popio bi ti jedi, znaš, ja neće ga nasluži. Hoće da ga vide ovi njegovi tamo, tast i taštan. E, sad, ba. Gdje su ti? Kako? Tvoji. Odakle mi je žena? Ja. Skrive reke. Koji je? Od Aćimovića. A oni su isto iz poreklom iz Golova, tako da. Linari. A lep te jebo. Radi sam i rado sam. Ja, rado sam ljava čerka. Ozbiljno. Ozbiljno. On je naš, u stvari, Golovljan. Golovljanski zet. Ti nije zet? Ja. I šta nađoše? A je šta na manje. Pa dobro, šta ćeš? Nisu imali sreće. Noliki gigant, anđeš je tebe. Dobar, šalim se. Ma sve lagano. Ne volja se snima. Pa snimljeno sve, gotovo. I to što šta nađeš je. Pa. Nema, ovdje nema cenzure. U svakoj šali ima malo šale. I šta bude u vojsci? U Somboru? Slovenci, Albanci. A služi kod čaraša je posle tamo u Bihać. Dobro je mre. I služi. Taću. Jer te zakačio rat u Bosni, Hrvatskoj i Kosovo, da nisi slučajno išao negde? U Kosovo jesam. Kako je to bilo? Ja najgore prošao. Što? Ne smijem pričati. Dobro. Pa šta bio vojna policija, onda morao će rantenkove i bogove čudesa. Nije to za priču. A imao si situaciju u Golovu sa jedan manji saobraćaj, no nezgodu sa... Možda ispričaš to? Sa kem? Sa pilotom, penzionerom. A juha. Kako ti se utorio na nebu, a ja po zemlji. Jes to bilo. Kako je bilo? Vučem ja njemu drva ozgo iz šiba i on potura kamenje po točkoj od prikolice. Ja kaj njemu,
Vidim ja traktor ne kleca, a prikolica kleca. Pa rekao, čovječa, man, ti boš to poturaš, mora se voditi računa. Ma šta se vodi računa ti? Rekao, skrlo se na nolikom nebu. Rekao, sad ja ne mogu da će na traktor po zemlji. Ti isto jedini kaj rekao, pa ajte, neći na klinicu. Može li se da ti? Može, sad pesmu, može. A už ti pomoći? Pa ako znam pjesmu. Ne smije on tu pjesmu, ne smije. Evo ti, ko će peva, to on će pomoći. Ta što si započuje mnogo. Što? A sad, ajde. Ajde da vidim koja je to pjesma. Slušaj, koce. Ali ispeva izvika, ono tvoju. Ma ako nas izvika. Voženik se žena lenja, jadan ja, teža nego crna zemlja, jadan ja, iz kreveta ne ustaje, stalno kuka bolesna je, danju noću samo spava, joj da Bog da ne ustala, Joj, jadan ja. Dođe kući stoka gladna, jadan ja. Možda mi pijate? Jadan ja. Ti povedeš, a mi za tobom. A ne te pjevate, pa ti umiješ. Pa umijem, šta ćeš. A už čali stokala. Jel to iz svog života sve realno ili? Pa ja. Jel si malo nakitio? Pa šta nakitio kad tako jes? Znači to ti je autobiografska. Joj, kad sam ja upjevo, nego šta ti reći, pa ti to me čini snima. Snima se, sve se snima. Pa nemoj tako raditi. Oši još neko ili ćeš opet nešto da nam ispričaš? Samo reći šta ćeš. Kako ti je bilo, šta si radio u tom magnezitu? Prve noć kad sam dovoj ženu. Ma nije to, u magnezitu. U magnezitu šta si radio? Pa šta sam radio, znaš se, znaš radio u rudniku, što najgore. Ne daj Bože nikome, ujam 1200 metara po zemlju. Silazio si dolje, a? Pa moram kuću. Ta sam radio, mučio se. A čudo si izdržao 12 godina, to je? Pa dobro, nije baš 12, jer ima beneficije, znaš. Na godinu dana 6% beneficije, znaš, da je... Nije zatvorilo, ja sam bio u penziji, ali jebi je. Zatvoriše, propade država, šta će ti sad? Koliko imaš do penzije? Neću ni dočekati. Pa nemoj da te ulašu, va. Ajde. Otku znam, koliko imaš ti? Ja se nisam ni zaposlio. Reci mi ti... Ti radiš na crnu. A reci mi ti, šta ti misliš o ovom? Znaš ti sad kao moderno ovo vaspitavanje dece, ne smiješ da ga povisiš to, ne smiješ da ga udariš, on može da te prijavi, a smiješ samo da mu pričaš. E sad ću ti reći ja. Bolje paščetu nego čovjeku. Sve zaštićeno, samo čovjek nije. Znači, sad šta zaštitiš, ne zaštitiš, i ako povisi sam to na dijete, ja kriv, a dijete nije. Ako ješ pošteno, ako ne, ti pričaj po tvojome. Sam neku već imao problema kod toga. Kaka je tvoja porodica, koga imaš? Imam oca, majku, brata. Brat se oženio, ima dijete. Ja nemam. Ali, kaže, sada u vrtiću, kaže, ne smije, ona jedna je dobila otkaz zato što je samo uštinila dete. Pa nas eto, tu... viš. Eto. Eto ti ja pričam. Znači, sve zaštićenije, eto. Sad ja moj dijete dudarim, ja u zatvor. Hajde, nemo zabavati. Kako si ti vaspitavao djecu? Po starinski. Kako moj otac mene je djed, tako i ja. I da čuknem, do sad je kako treba, a poslije dalje šta će biti, ja ne znam.
da bi da postane džed, da imam unuče, da, ali teško. Pa dobro, mlad si ti. Ta mlad. Pa meni 60 godina, tebi 80, koga imaš? Mamo je bilo 100. Mamo je bilo 100. Dobar, ja te podladim. Je, hvala ti, hvala ti. Ne, pa znaš kako, mi smo išli u školu i nas, kad nešto zajebeš, pa ti daju vaspitnu meru, ali zaslužili smo svaki put kad su nas udarili. Kako je, jesu u školi vas tukli? A čekaj, šta si njemu? Ko? Ti njemu. Savjetnik. Pa nije jednako brate, mate. A, ma evo, nismo braća, ako to misliš. Ma da ličimo. A rekao da, da ti ne on džed. nije. Ali u školi, jesu i vas u školi umjeli da... A bilo to, more šutja, mati, Bog. Pa ti, pa odeš da naroviš pruća, ako slabo odlomiš prut, idi ponovo. Odlomiš ljeskov, ono idi pruća drenov. Jel tebe to zateklo? Nije, pa ti izbačli. Ajde, nemoj zabavati. Ubite koguju, mora šutiš. Dođeš kući, ono vamo, što je ti išće, liškole, ubijete i kod kuće. Ubivam, ubivam. Ajde u pičku, mate. Nikom, nikome. I staš, i šutiš, i poštu, i koš ako neš. Ajde, ne znam. Ali opet narod se više družio nego sad. Jeste se družio. Znači, to mnogo. Ali nemo zabavati. Meni kad nešto trebalo, nekad se radi. Sve se napušta da se čovjeku pomogne. Sad nemoš nađeš ići nikoga. A šta misliš da je doprinjelo tu? Da li ovi telefoni ili narod? Telefoni. A što je porazbijam, ono sve. Če da ti, šta ti, čoveče, ja s kamionom, s dizelom, tovarim trupce, i djete, ovaj stari sir, odšao 100 metara tamo i pola sata prije za telefon. Bac to kaži ko ti je dat je žurin čoveče, da otpravim posla pa ću te zvati. Ma je. Preče to. Korveti nekoj kakve bogu. A neko je zalud. I sad preči, ja čekam vam, kaj molim te, prekini jebote telefon. Jek. I ono, preče to. Ko te jebe i tata i mama i mešu piču. Zar ne moš za toliko da... Da šuti. Rađen, imam ja pitanje što s toga tiče, baš se lepu temu načeli. Što se tiče starih ljudi, neka se to poštovalo, deda, baba. Danas mnogo omladine ne zna ni ko su im, ni deda, ni baba, ne pominju i žive u gradu. Kako je bilo nekad to u selu vaspitanje? Je li glava kuće upravljala poslovima da da zadatke uveče, deda tvoj, na primjer, da da svima zadatak i vi sutra radite tako? Jesi zakačio ti to vreme? Ja sam zakačio vreme, ali malo sam zakačio. Zakačio sam kad je moralo izutra ko na posao. Ti ideš u štalu, ti ideš u njivu, ti ideš za ovcama, ti za kravama, ti mužeš krave. Znači moraš znaš šta se radi. E sad, ako ja naredim nekome, ti si dušmanin, ti neprijatelj, ti si diktator, ti komandeš po tvome. Znači, ja sam to zakačio. Znači, džed, kad je bio, on se pitao kućom. E vidiš, juče sam bio, pozdravio te čovjek, Šunto, kod njega dva dana ko zidan tamo. Kod njega jedan novčanik ima. I uveče, šta kome treba se plati, jedno komanduje. Žena ona. Idi daj Rađenu 100 evra, daje ome za blokove, 200 evra daje ome dolje, ma Kaljinom ocu obrenu, znači jedno se pita. A kod mene sad se pitaju svi. A ti najmanje. A ja najmanje. A najviše donosiš. A najviše. Eto viš. Može li to da se promeni? Nekad. Teško, može klinac. Pa kako je kod tebe? Pa isto. Pa isto, pa eto. Kako je kod tebe?
Ja ne donosim ništa. Ti najbolji bolid. A od čega najviše zarađuješ sad? Šta ti je najbolje, najbolji posao? Pa građevina i privatno ovako, šumu radim i to. Možeš da nam ispričaš za šumu, koliko je to težak posao, ljudi nisu upoznati, ljudi misle da je to kad mu dotera čovjek drva i kaže mnogo ti ovo para, niko ne zna koliko je to težak posao i opasan. Prije svega možda kažeš da li si imao nekih riskantnih situacija, ti si od, što kaže kao dete, počeo radiš u šumi, sa sečom šumom se baviš, da li je imalo nekih situacija, da li tu mora da se strogo pazi i vodi računa o svemu ili ono bukvalno... Ili si talenat. Ili si talenat za to. Nisam talenat, ali viš ovako, u aprilu smo u Ševerovu, to je 49 km, znači 50, otišli ja Vladimir Pisak, što je mu neki dan brat saranjen, da izvlačimo. Ja, Sevenja. Ja. Pa u Ševerovu mi je šli tamo. Ja, ja, to je kod Arilja tamo. Ja, i on je kupio gusenčar traktor, prvi dan ga pretrljio. Znači prvi dan pretrljio. Gledaj dalje. Dobro izvuk smo, tamo oko 1000 kubika građe, a na druge trojice preturim ja traktor, je probijem ruku ovde, kroz sredinu izbije ovde, ručka neka vamo čeka. Znači, nemo mi o tome pričati. Ne mislim da ti priči, nego da ispričaš koliko to u stvari mukotrpan posao, a ljudi ne razumeju i dođu i kažu mnogo para košta kad mu doteraš ispred kuće šumu. Kao, a niko ne zna kako je se namučiti, iseći šumu, izvući, složiti. Hoćeš li ti ili vas koji je bilo? Znači, tamo u tom, znači 49 km do 50 km, 10 metara od vas koji ćete vi poklonim, ali vi sami izbuste. Pa ne može, ne umemo, ne znamo, to je činjenica. I ništa dalje ne nešto pričam. Ne umemo, nego što vjerojatno i rijetko ko može i fizički to da od omladine današnje. Omladine današnje ide po teretanama i radi neke stvari, vežba. Koji hoćete od vas, koliko vas ima, znači 10 metara na tobate drva i čerajte, poklanjam. E onda vidi kako je. Pa to. A daleko i muka, biješ da Bog sačuva. Oj, na ono vreme, Đurđe Tumić, pokojni, imao jedan kamion, ja kupio i Veka Magirusa, da ti ispričam sad ovo. I taj Veko Magirus bio skup, prvi bio mi kamion. A znaš kako sam to kupio? O šale, ko sad ode sa vama. Došao neki Smedereva čovjek u rođanstvo i doćelo neku stočnu ranu, i sad trebamo stoke. Ja, došlo s traktorom je za jebancije, pokojni Milom barem, onda tada bio živ. I onaj čovjek me nudi, prva kamion. Kako gubi kamion? Ja nemam dinara u džepu. Ja za jebancije. Kaže, otlaci žibom ti ima. Dobar, 20.000 onda bilo, marke bile. A za stoku. A joj ljudi, Boži, každu sad. Ako sad, što pričam sa vama, znači o tri riječi. Ajmo da me vratiš, on pokrio rijeci, kupio neke stoke i da ja vratim ozao kamion bez dinara, sunce, ti je bužo, prosti. Šta mu je? Nije ništa. Dobar čovjek. Nije ništa. Mi doljodemo, preuze ga kamion, dade čovjek iz Zagorio sve. Mi u striptease bar. Ja je pokojni Milom barem. Sunce ti je, Božo, prosti. Ja prvi put, ja seljak, čovjek, nešta, ja ne znam, kuća, sam kupio kamion, a niko kod kuće ne zna gdje sam ja. Ja odšao u Smederevo, u Mihajlovo stava. Tamo, građevina ovako, nake gole žene. U Mihajlovcu striptease bar? Ili u Smederevo? Pa jesi bio ga tamo? Nisam, znam da ima fudbalski klub, ali ne znam da, ne znam da ima striptease klub. Javna kuća. A u svaka čast. Ma šta svaka, je vidi pa vidi. Ja i ja mene Milo kupio kamion, jebote kamion. Pušti javnu kuću. Sad, ma šta, pušti vamo gelender i vako u četvrt, u čošetnjak, ono 15-ak sa tima, i ona legla,
Ja računio lutka neka, kaka, lutka na živo. Ja pogledam ono, ona namiguje odno ovdje. Kao na karobarica, kaže ako ćete... Piće za damu i to. Viš ti znaš. Pa bio u Mihajlovcu i on. Odaje se polako. Kad duplo kaže za nje skupljio piće. Viš ti znaš, klinem. Pa čuo sam. Aj vamo, neko boli me klinja, zjeblo to ono. Osto bez goriva, nema. A nema me za bar. Ono se nako golo vamo. Ma ja se mislim, ono rekao neka lut, kao ti pitku mateno. Dovaj, rekao vamo, pitku mateno, šta će ja sad? A ja vas će dimo vamo zajedno. Ono živo, ja računam sve, rekao neka šede. Krade. Ono njeno Coca-Cola, a vamo naplaćuje da je neka ona ma Pelinkovac. Da viš, otvo ja ono njoj. I, a njeno piće duplo. I sobu traži tamo marke bile 100 maraka. Naki ljudi, još više na to do glave. A malo ću, ja čekam se otri vaga izjutra da mjerim one ovce. Už ti uprivatno, ja pitam, ono, dobra je, dem ti sunce. A nema toga ništa. Kaže, šta si ti pitaš ovde? Ja radim, ne vore radno mesto, možda si ti oženjen, možda nisi. Ma ne znam, otkud znam, ja tovar joj kovci sam dano sam. Joj mene kad pušti neku muziku, damo i obrli nogama od oko vrata. Ama ženo sjašiš od života, oj da slomi. Siđi jeblote i pet pića i bogova i samo siđi. Nako je bole leđa, ona, ma ne može se smijati. Pa izvini. Pa šta izvini? I ona jaše odgo zavrat. Da, dok ja i još jedno, još ona tamo viče, niša ne ovako kova vrata u neku sobu. Kaj ovaj, marke bile, 100 maraka, da ne ja sa njom. Nemate toga ništa. E, daviš jutre. Šta to žavđe? Sljedeće pitanje. Oća šutre, nasoja nafte, tamo stovorio ne ovce, 38 vaca, imao na tovorio pun kamion, kurza i nekog ječma i... I oća zratim puno, da im kakaj je sudbina u onome. Ti si mogu ostati u Mihajlovcu. Joj, kako se ja tamo živio, pola godine. Ozbiljno to, zapet. Može se onakad ići dajno. I Davide, tamo ne moju... Ma vole tamo svi da Bog sačuvaje. Ile, i oća sad Davidin kakva je sudbina, šta li ima u onome? Ali samo da se bojagi pomolim, ja odok, kure da se pomoliš. Ona viče, ajde, ta prostitutka. I sam, ja uzmo para u zajem, nas 50 kila nafte, svratim kući, možda ja sam se svratim kući, a popio polkotsko na njih. E kurac, ono, došlo nake ruskinje, bogovi još jače. Ja ostanem još dva dana. Nova tura. Zove žena, ja se tolim, telefon javim, ja nedostupan. Je li tebe to dešavalo? Nije, hvala Bogu. Nije. Nije, hvala Bogu. 3 dana ja ne mogu se vratim kući. Ja s večera se vratim, nema toga ništa. Pa si prodao kamion nakre? Jesam. Jesam ozbiljno. Taj, tamo. Taj, za veće pare. I za nisi radio. Nisi ga ni vraćao kući. Pa jednom ga vratio, posle kupio drugi, a ona je prodao piču madra. U Velikoj Plani. Zakovoj. Prosto. Životom i svega.
Ja moram još jedno pitanje, kad već priča o kamionima, da kažem da, na primjer, u Srbiji vlada ovaj priča da blago kući koja Forda nema i šta se vidi ovaj, iz satelita, vidi se, kaže, ovaj, vidi se kineski zid i Fordov otpad, kao koliko je loš auto. Vidiš, mi moramo da demantujemo, nije Alfa Ford, mi moramo to demantujemo, rađenje svoje vremeno vozio Forda Sierra i pokvari mu se traktor. Ja sad znam, jer pratim te stranice o autima, to je bilo pre ne znam koliko godina. I negdje je neko na magistrali između kružnog toka, sadašnje ta nije bio kružni tok, i pumpe, tu negdje je bila slika, čovjek na Zlatiboru piše, niko nije znao, u stvari mi smo znali, ja sam prepoznao, Ford Sierra vuče traktorsku prikolicu punu bala. I neko je to uslikao i uzbacio je na Fordove forume, one, evo da vidite šta je auto, kakav je Ford auto. U stvari to je bio rađen koji je imao pek sa traktorom, ispričaj rađen, kad si auto prekopčao na za prikolicu za auto. Za auto. Za traktor. A javilo će kiša, ja nema sa čim ja zakola. A šta ću kad moru? A trakcija si bio na magistrali tad? Pa žene neke se krste, ja i mašem rukama, one gledaju kola, ne vide vama da je zakrta prikolica, traktorska prikolica. Ali ne znam, Đole, ti to znaš za to. Kažem, ti našao na internetu sliku objavljena na Fordovim, onim Fordovim, ljubitelji Forda, automobila, pokačili Forda Sierra koji vuče traktorsku prikolicu. Dve kubika bio benzinac. I uklo tomo, nema dalje. Eto, znači nije krš, nego je dobar auto. To ne može svaki auto. Treba da ti se javi Ford. Da ti donira nov. A vidite to, pa ćemo podijelit ćemo. Retroaktivno. Podijelit ćemo. Vidite to tamo, pa podijelit ćemo. Šta sad voziš? Ma Golfa dvojku i Fapa 16-20. Pa dobro, to su kultna. Moram da kažem, još jednu sva, to je bilo prije 10 dana. Kako smo uopšte, mi smo planirali, David, ja kad smo pričali, s vama sam pričao, kad sam slao otprilike koga bih ja volio da vidim ovdje, on je bio broj jedan i mnogi ljudi su ga želeli, ja, i igrom slučaja mi smo bili u selu tamo, naišao je sa Golfom dvojkom, krenuo je negdje u šumu i naravno Golf dvojka nije imao kočica, to moram da navedem da opet problemi s kočnicama. Uma se nismo ali se... Ali reci ti tamo, te kome sa kim pričaš, da ja nikad, inače nisam imao kočnica. I bježi obalo, medodiz obalo, ja nikad nijašem nisam kočica, a čeram 40 godina vozila. Pa što li je to? Pa kočnice su za slabiće, to je za slabiće. Evo imam ja još jednu, mislim možda sam dosadan. A čekaj, izvini, samo jedna stvar, je te bilo neka strada da ćeš ne sebe povrediti, nego ne daj Bože nekoga? Ili... Ne, nikad nikoga povredio nisam, ali ovaj, malo je ponekad rizično, a zašto rizično? Jer... Otkud ti znaš kak je onaj kontra otud? Vidio šta je se desilo sad ovome na pumpi gore. Radoju Gukiću i ovome malom skorku. Ne znam. A ja čuo sam. Znači, krdno ako si ti otud droger, a ja sam ispravan. A ja nisam ispravan, a nisi ni ti kućer, ginemo ja i ti oba. Lepota. A čekaj, zanima me čega, ima čega se plašiš? Ničega, ja jedno se plašim da nešto iskrsne, ne daj Bože kontra, šta će plašiti? Ne, imaju one priče, sad ajde nevedano za ovu temu, ovaj, po golovu, o priviđenjima i tim stvarima, ješ čuo ti to? Ima li to? Da, u golovu, je li to tačno? To je mit koji ide ovuda. Možda se ljudi, kažu ljudi, možda se ljudima priviđa rađen. Jesam. Pa mogu ti reći, ali to je sad godinu potrebno ne mogu, ali imam možda 40 godina. 35 sigurno. U Vrelima imao ja naku djevojčinu u Petrovićanama i u Vrelima dolje, onda ispod, ti ne znam da li ikad dolje bio. Kako nisam? Nema gdje nisam u golovu bio. E, Djevrelo ono. Znam. To je jedan od najjačih izvora u Zlatiborskom okrugu i jedna od najboljih voda. Srećom nije eksploatisana u neke komercijalne svrhe još uvijek. Ja, ja sam ti bio Petrovića igro karti i pio jebija, nisam mnogo ni pio. I da popijem ono me vrelo vode i dolje udno one vode
ona otjeko ovaj ostal površine voda. Krug je tako za ovu svesku, možda malo manje. I u krug neke djevojčice igraju kolo. Vidjeno kolo, a? Ja ne znam ja šta je. Ja sad ono gledam, ali u boji ona slika, čovječe Božije. Ko to što piše tu Rosa i to vam na me. U boji. Znači dolje na dno vode. Ja sam se sago ovako. Sago da prođe na vode. Mišli da to mene bole klinac. I dolje. I samo sam čuo neki smeh. Ja sam, nisam ni prožao one vode. Skočio u domove gore kuće. Ja sam mislim čuo. Ja ne znam za koliko sam, možda 2-3 minuta. Jesi se otreznio? Šta otreznio, šta sam ben sunce? Evo ti, znači je rakije ovdje, je mi. Dabu. Znači, volik je to kružić i u krug neke djevojčice male, ali u boji slika. U vodi dolje, na dnu vode. E to mi je bilo što sam prividio. I posle sam pitao, kaže, to su ti te djevojčice neke što se potopile. Da, rusalke, vile. Po srpskoj mitologiji. I ne, znači, ja sam to vidio. Ne može niko mi kaže... Da. Ti nešto... A izmisli to sad. Nemoguće. Ja sam izletio gore do kuće i dušo. Ja sad vidim one. Ali to sve... Ne mogu da pričam o tome. Sve isto... 15, 16, 17, tu neće iste godište. Obučene u belo sa kikama, ja. Sa onim džedanima. A ti znaš šta za to? Pa nisi jedini što ne znam. Znaš zašto znam? Ovaj, naprimjer, ti znaš Vasa Pešterca, to je bio... Pa to ti je od njega ovaj film. Pa dobro, jeste, mnogo je uzeto odatle, ali vidi, Vaso Pešterac je čovjek bio pismen, mislim, on je otišao 32. godište. Pa šta sa mnom se družio, Vaso? Pa eto, ali čovjek je bio predsjednik Unije pisa Srbije, inače naš komšija u selu. I on je zapisivao 50. godina priče od starih ljudi iz sela. One priče što su ljudi prepričavali s kolena na koleno o tim stvarima nekim mitskim koja su se dešavala po selima i ono što svaka selo ima neke... stvari tako uveče što se dešava. I on je zapisivao baš po imenima i prezimenima šta smo pričali stari ljudi. I zato pitam Rađena, zato što je isto vjerovatno čuo milion priča tih tamo iz sela, da li su ljudi tad plašili, voljeli da plaše decu samo da noću ne idu nigde ili ali uglavnom ljudi su stari poštovali da te noć ne uhvati. Znalo se kad se spava, znalo se kad se ustaje, nije niko izbjegavalo se noću da se ostane duboko u noć negdje da budeš na nekom mjestu. Tako, zbog takvih nekih stvari. Hoćeš ti da ti ja ispričam kako sam ja sranio moju ženu na živo? Pa živo sranio. Što? Priča, ja? Pa živa je na sad, nego morao veštačkim putom na sarani. Kako? Pa izlomio, morao. Na živa je sve to u redu, neko ja morao da izlomim. Prodao ja kravu i sad satarili mi onaj pasoš od krave i sad treba inspekciji da se da vam onaj papir, a ja nemam ono u pičku materno. A ja prodao i uzeo pare od krave. A onaj čovjek, pašenog mi rade neko neki Zečević krije reka, traži onaj papir i da vrati kravu, da vrati im pare. Ja nemam. Ja tati kupio spomen. E joj, ovaj saletio zove, ja para nema, ja pare potrošio, kravu prodao, ne da kuća što je tam. Zove mene pašenog krije reke. Šta ćemo plašno? Kod dam spomen, tati, rekao, pa ti prodaj nekome, bolne, a ne, argo para. Očka inspekcija da piše prije u meni tebi. Bale mi, ne, piše. Ajmo, vadimo falsifikat.
kako lako. Dođemo ovdje u stanicu ovdje veterinarsku, ona neka nas veterinarka Snežana kaže, to mora mjesec dana proces ovako onako, gdje se to reko otvara ta molba, reko kome da dam, šta, kaj mora u Beograd pa se vrati, dobro, Trezor, kaže, Užicu, Moravica, neki Joviša, daj mi tu reko otres. A ja u Piroćanima, ovaj u dijelu, parno, na, mangup, ja proćak, seljak, dođemo dolje, a ja njemu kažem, sam ti će ući. A šta sam ja uradio onda, da ste onda vi bili sa ovim kamerama. Neke djevojke dvije, ja ulazim dolje, reko, izuvali se ovdje, kare majok. A ja rukama upustim, reko, joj, šta mi se poradi, reko, noćas umrije žena, ja glumim. A šta, joj, reko, navodila papire uredno, sve ko sad, gore, neka žena čedi šminka se. Joj, reko, sestro, pomogni me, molim te. Naričeš? Ja! Pa šta je bilo? Joj, umrije mi noća žena, ne daj Bože nikome. Reko, i večera smo zajedno. I samo reko da nešto progovori. Reko, izdanu jadna, joj, ne daj Bože. Reko, ja prodao, reko, kravu, nema ko da muze. A ja sam prodao, nema onih artija. Ja jebem, ali... A one neke sve otvorene, neke salarije. Kažem mu čovjeku, reko, zovte mi ovog čovjeka, prijatelja, a mam bo, reko, da je pomože. E, da viš sad još gore. Dođe naka čovječna, ozdo, tuče u zastepenice. I joj, reko, prijatelj, ako iko pomože, reko, mu samo možete ime pomoći. Jesi ti, reko, Joviša, kaj jesam. Joj, reko, ja navodila, ne dočeka ni unučeta, ne dočeka nikoga. A on je telefon odgovorio, džepa. Kaj imaš neću kvartru? Joj, neko, neđe sam imao da Bog da izgorela, ja vičem. Najel ovo, ja neće, pa joj, nije nešta. 30 dana to treba se vratiti. E da viš, ja uzmem telefon i idem kod njih. Joj, reko, izneste je jadno, reko, napolje, reko, da je zadnji put sunce ogrije, reko, dok je ova ljepota. Joj, jadna, ne dočeka, ni unučeta, ništa. On je žena, tamo viču, kada je on čovjek umrla, žena, kako umrla, neće umrla, ne počinjala, ja znam. Eme, prijatelju, kaže, i on ono, meni otkuca. Da, viš, nije što otkuca. Ja dole sam učao, ajde ne duzmu. Kaže, od sebi ovo. Ne veruj to. Ja? Pa šta, otkud imali pečat, imali samo ja pisao. Kad ovaj pašenog, kad je zvao neku silu u Beograd, kad te mu nešto završio. Nisam ja koga zvao, ni počinio. A ovi me kaže, otkud jedino mene da ja dobijem onaj papir? A ženeta je došao kući, kaže, što si rekao ja umrla, što nisi rekao umrla ti majka, sestra, nego ja da umrem. Čuti kad se radi, posao ozbiljan. Trpi. Trpi. Ejde u pišu, u matenu. Ja sad napame znam, ali viš, slabo se tebe sećam. Svi gosti. Ma koji je gostio, ja bio pjano, nego Kocić. Pa ja sam Kocić bio, moj Čale i ja. I... A tvoj Čale Kocić? Jest, jest. Ozbiljno? Da. A ide u klinu. Tvoj Čale Kocić? Et viš. Nismo se dugo viđali, ti i ja, pa se zaboravio. Lep te jebo. Nije znao se skoro u Ventu. Pa ne, nismo. Pa on ti je bio glavni, bre. Pa jeste, bio je onaj Brane Minić, ali tako pevo. On je bio najbolji pevač u to vreme. Jeste, sunce sigurno, ti jeben krva u piru. Pa vi, na šta ste vi onda bili jeben, kao kakvi beli Jeremić vodnika. A on je došao kod tebe da dogovori to. Pa je. I kaže da ste se napili tu noć,
da je to bilo debelo, ali ja ne znam, to sam već zaboravio tu priču. A joj, vidiš ti, a jel ti živi otac? Jeste, jeste, u Kraljevu živi, u penziji. Znači ti iskao klavijaturu? Jeste, jeste, jeste. Jesi ti kad svirao neki instrumenta? Ma, bubanj trubački. Jesi? Šta, šta sam radio sad? Pa jesi bio u nekom orkestru ili? Video Filipović. Koliko si svirao dugo? Dan. Da sam ostao. Ali jebi. Možda bi se manje mučio. Ma je šta? E, reci mi, rađene... E, dede, šta, još imate snimite i mora ja dite. Jesi u žurbi? Pa nije, samo bi ti, da ne boli još ne. Taman, popili smo, to jest popio si tri rakije. Čekaj, je li istina što kaže Kemba, kaže da, da se nekad muzika plaćala u drvima kad ono... Kemba je nekad... Sve znaju. Pa jesno, kaže, ali mora motorku onda platim da ti dolaziš samo da to rešaš. Ne kažem da si ti davao drva, nego daju i onda kažu, svirali smo, kaže, za drva, još rađena da nađemo tamo, da izvučemo i to je to. Može sneg da pada. Pa znaš kako je bilo, ne ti šta krivo. A to ti je, kad je Stevo Damljanović u Srogojnu, a mi je bio pjan, ja s traktorom ovdje tamo, na, i sad nemao para, da se doće na čovjek od drva. Tako Kemba i Leka, onda je počeli. A sa jakanjima, vi otpjevajte, odrate, pa ko ne doće nam ove godine, doće nam se do godine, kogod da će nestati drva, kako doće nam dobro, znaš. Ko da neće više zime biti. A ja, ko da neće više biti zime, pravu si. I ovaj, i tako se to složilo, a nas tu gdje bi je nekad ono bilo izgulova. Znaš, ta ti je na prikolicu drva na tovar ti dok trepneš. Eklinec, ali sad kad je ovaj, neđe neko veselje, a nemaš para, otpjevaj pa šta poradimo, jebije. Ja, znaš šta me zanima, ovaj, vašer u Čajetri, imamo dva ona vašera, ovaj, ja sad ne znam da li oni izumiru ili ne izumiru, ne znam kako bih ovaj to... I ovaj na Krstovdan. Pa da, nego nekad je to bio i šator i muzika i pevačica. A nema sad, znaš šta sad ima? Ima ti ovo buvljak što prodaju kogoć... Kod Kineza, isto. Ja, e to ti je. A nekad je bila muzika... Makljnac, prodavalo se stoka. Ja, bilo je stoka, ja. Ma ja ne, Makljnac. Ja znam nekad, dočeram... Volova, ovaca, bogova, jagnjadi, koje šta i cijel noć po šatrom nema, gotovo. Pa jedu pa moš, pa jesti da vidiš i sam. Nema. Koji ti je bio najbolje vaša, gdje si najviše išao? Ne samo ono po selima, koji je bio najveći, dok si bio momak. Pa sad ću ti reći. Na oko je nekad bio dobar. Ma jok, po Čigotom, Zmajevac. Ja. Čigota i Zmajevac, to ste bili nekad dolje uz Nazmajacu i Čigota, Čajt, navde, to je stočni bio na oku nekad i nekad, ali Čigota je bio čuveni Zmajevac. Pa ja, on se sad drži, ono, nije taj nekadašnji, ali... Sad nema na Čigoti ništa, nije u Zmajevcu. Ima dolje na Milonka drži pod Nazmajevcu, ali to je više onako zove mene i tebe i to. I, ali nije to više kalendarski. Jebi. I šta se radilo tad po vašarima? Jesi volio vašare? Šta sam volio, volio, nađem djevojku dolje. Što žići, ne žići, gledam... Životinje. Šta sam radio važno, dam ti bačici para, usi se, ugaće i djevojku i se napije, mjeti šta sam radio. Šta je drugo radim? Šta si ti radio po vašima?
Žuti, ništa. Ti nis nižu na vašeru. Nisam, pa nisam, zato ti kažeš. Išao sam, igrao sam fudbal par puta. Če nam vašeru fudbal? Šta sam tražio na vašeru, nisam pio, nisam, pa što nis pio, pi vode. Ali on ne može, on sad mator, ne može on juri djevojke. Kaki, ne može viš kaki je, ko lastica. E, imam ja jedno pitanje, pazi ti sad. Sad ovo vreme, kako je, znači, muškarci su počeli da briju obrve, da vojska je ukinuta, to je otišlo u nekom drugom pravcu. Koliko ti godina ima ako nosiš brade i brkove? Pa, dobro, brkove sam u vojci. Ne, koliko godina? Brada stara, pa možda... Ba, jednoma i brada i brkovi. Možda dve godine. Eto, i nisi brio? Jes. I kaki bi ti sad gledao da to obrijaš i obrve i brkove i sve? Beđak, ništa. A što si puštio brkove? Ko? Ti. A što si ti? Znači, kada bježi od brkate žene, ćosava čovjeka. Znači, to mora čovjek, to dostojanstvo da imaš. Znači, kaki bi ja sad bio kad bi se obrio? To bi bježao narod od mene. A drugo, a ženetina je sviđao je kad je brkata. A i sonce ti jebe kravo. Znači, Bog je ostavio bine čovjek brkat, a žena da bine čosava. Šta bi ti sad se tvoja žena brkata? Šta bi ti? Pa šta bi? Zažmurio i došlo prosti. Šta bi? Čekaj, jedno ozbiljno pitanje. E, de. Jesi odbio kad rakiju? Si prestao da piješ? Jesam, jebija. Moro. A što to treba? Pa nako pitao. Pa jesam je, morao sam, pa ja svake godine bijem po pogodne godine kad tamo. Kako se osjećaš kad ne piješ? Nikako. Pa ne pijem ja mnogo, ja danas samo sama popik malo više, ja kad radim ne pijem nikako. A sad već. Jesi primjećivo da ti smeta kad radiš, da ne možda ono da... Ku? Rakija. Ma šta to pričaš, Ćuća Mandivo? Ja radim više nego iko, ali jebika. Ja bil ti, evo pušten ovam. E, moram ja da te pitam. Ajde de, ovako de. Sad, pošto ti si tu narodski čovjek, o ženama smo pričali, obično ja postavljam pitanje o ženama, ali treba nam jedan tvoj savjet ovako, pošto smo mi tek počeli ovo da snimamo i da radimo. Koga bi trebali da pozovemo ovde i da li bi ti nekoga doveo od tvojih nekih drugara, prijatelja, ko je to da kažemo možem, ne mora biti tamo iz Golova, može biti ovde iz Čajetin ili iz okoline, ko ima dobru priču kao ti? A u kom smislu pa, priča? Životno iskustvo, ti si nama iznao životno iskustvo, neko danas ovde tvoje navike, tvoje ono što ti voliš da radiš, da kako provodiš vreme, pa neko ko je malo pre se pomenuo Tarlana, koga bi još pomenuo? E vidiš sad ovako, sad ću ja tebi ispričam, ali moramo se mi družiti. Hoćemo. Gledaj ovako, ja sad kad bi tebi, ali ne mogu ja sam to ispričam, klinac, kad bi ispričao ja jednu priču. To nikad niko uradio nije, ali trebao bi mi Tarlan naš. E pa to sam, baš zato sam ti pitao. Ipak nekako vas dvojica ili da se dogovorimo nekada dođete, da nam dođete u goste vas dvojica i da zajedno ovdje ispričate neke vaše zadnjiške. Da se dopunjujete, ono, dopunjavanje kao kad sedimo u kafani i onda se dopunjavamo jedne druge. Sad ćeš, ti si popularan čovjek ovdje, nije tebi potrebno ovo danas ovdje, ti si ovdje danas došao da nama pomogneš da mi postanemo popularni ovdje, pošto te poznajemo i to stvarno mislim i ovdje, prvo ću se ja zahvaliti što si došao, verovatno i David, evo David je tamo, ajde ne moram prići, Miki ima neku rubriku za kraj, jedno ozbiljno pitanje,
I nadam se da se ubrzo ponovo vidimo ovdje. A možda bi bilo zanimljivo onegdje da snimimo u nekoj kafani, malo da promenimo ovaj ambijent. Ne znam, ali sad nekako nobarica smetala, ona bi odulazila u kadar. Sad bi ti kad rekao, daj je. Isto, donesi, prenesi, uzmi sebi, daj, nosi njima. Kamo sreće da ima konobarica. To je, e vidiš, to smo, mora ženska ruka ovdje ipak. Mora ženska nije ruka. Nije to. To smo svi ovdje zaključili i evo ti si potvrdio i sad nam je, udario si pečat. Pa dobro, hvala Bogu, nek doće da. Ojte li da li zovte je? Zvaćemo je. A mora, imaš i neku da nam preporučiš, neku s kojom si dobar ti ili nešto, koju znaš dobro. I te zovte sad. Plaća i ručak, piće će. Hoćemo aj. Ma, 100%. Reci nam ovako, šta je tvoj najveći uspjeh u životu? Moj najveći uspjeh u životu da se živo i zdravo i lepo druženje, veselje i lepota. A ostalo sve rano klinice. Majke, ja sam volim s vama prišan, kako braća, kako prijatelji. A ostalo ti trči, radi, svira klinicu, ništa to, sve rano krenula. Rađene, hvala ti što si odvojio vreme. Nadam se da ti je bilo zgodno ovdje kod nas. Da smo te... Uvijek, nikakvi problem. Ali nećemo ovako više raditi. Ja bih ovo s pesmom onda završio. Šta mislite o tome? Ajde. Ajde, povedi neko. Neću drugu. O javore, moja ljuta rano, tebe sam otišao davno. Od tebe sam otišao davno, od tebe sam otišao davno. Kaže, brate, planine Zlatara, da li je živa moja majka stara, da li je živa moja majka stara. Eti pjesma. Ovaj podcast se završava aplauzom.